Gradonačelnik bi bio podređen građanima Beograda. Gradonačelnik bi odgovarao građanima Beograda. Gradonačelnik bi bio u kontaktu sa građanima Beograda, ne sa telohraniteljima i u blindiranim kolima, sa blinkerima. Nema više blinkera, nema telohranitelja, nema blindiranih automobila, nema uopšte automobila. Ako će da koristi svoj auto, mora da bude neki mali auto koji ne zauzima mnogo prostora, a najbolje bi bilo da svi zaposleni u gradskoj upravi koriste gradski saobraćaj kako bi znali kakva je problematika ljudi. Znači, moramo da približimo ljude koji upravljaju ljudima koji koriste sve to čime oni upravljaju, da bi videli gde su im greške. I sigurno bi u početku bilo dosta problema, ali bi se ti problemi polako rešili. Koliki bi angažman ljudi sa ingerencijom promene i željom za promenama bio prisutan, toliki bi, tako, u tom brzinom bi se problemi rešavali. I jeste, tu je program napravljen u nekih 16 tačaka, gde bi došlo do promena, šta bismo uradili, tu smo tačno naveli kako bi se sprovodile javne nabavke, tu su i neki statistički podaci kako izgledaju javne nabavke sada, kako se nameštaju, kako se javna nabavka raspisuje, ali tek pošto je nameštena, i tako dalje, i tako dalje. Tu su neki predlozi šta treba uraditi za poboljšanje života dece, za angažman dece, za poboljšanje sportskih aktivnosti, da decu odvojimo od tableta i od elektronike, da ih malo vratimo u prirodu. Pa tu su neki, tu su predlozi koliko treba da se pošumi, šta treba da se zazeleni, tu su i neki podaci šta je sve posečeno, kako izgleda to u zadnjih, od recimo 2010. godine, šta je uništeno, šta je devastirano od zelenila, pa tu su predlozi, naravno. Mi smo stavili šta je problem i normalno stavili smo šta je rešenje. I nije problem nikakav, to će biti javno dostupno svima i mi pozivamo sve one koji mogu da utiču, da dođe do realizacije ovog programa, slobodno neka koriste. Ceo naš program, mi nismo sujetni, mi ćemo podržati sve to što neko bude što bude iskoristio. Normalno, ako ne budu pristali, da mi budemo ti koji ćemo te programe sprovoditi. I naravno, tu je i program kako smo mi zamislili da građani učestvuju u odlučivanju grada, i da bit ćemo spremni da pitamo svakog građanina šta se misli o nekim velikim odlukama. Recimo, šta građani Beograda misle o izgradnji Expoa, da li misle da je ta investicija sada neophodna, ili možda misle da bi možda bolje bilo napraviti kanalizaciju Maloj i Velikoj Moštanici, Rušnju, Resniku, Ripnju, Rucka i tako. Da li možda to misle? Da li možda misle da i građani Vračara pojedinim mestima zaslužuju da imaju kanalizaciju? Da li možda misle da bi trebale fasade u Beogradu da budu lepše? Da li možda misle da bi trebalo da se izgradi dovoljan broj vrtića? Da li možda misle da treba da se obezbedi dovoljan broj parking mesta u Beogradu, pa ćemo lako za metro? Da li znaju da metro neće krenuti da se kopa još 2 godine najmanje, zato što nema adekvatnih mašina za izvođenje tih radova, a da zaposleni u metrou uredno primaju svoje lične dohotke? Pa ko su ti ljudi koji su zaposleni u metrou, koji primaju te lične dohotke? Koliki su im lični dohoci? Šta oni rade za taj novac uopšte? Da li misle da ravnanje onog terena oko Makiša stvarno zaslužuje toliko plaćanje? Da li smo možda mogli da angažujemo neku privatnu firmu koja će to da poravna za mnogo manje para i tako? Znači, sve tu imaju ispisano. Koja je problem, koja je rešenje, šta treba da se uradi, šta se radi, kako se radi, a kako bi trebalo da bude, i tako dalje, i tako dalje. Evo, konačno...